Iskreno drvo ne može, mislim da ne može zato što ovo je mokro. Mislim da ne može zato što sam baš proveo dosta vremena ovde s njom i znam bukvalno sve o njoj i verujem joj. Mislim, ja sam neko ko ne veruje devojkama, ko ne veruje uopšte šta god pričale. Da su, a kad mi kažu da su bile sa trojicom da su spavale, ja to množim sa pet. Kad mi kažu da su ovakve ili onakve, da nešto ne rade, ja odmah nemam pojma. Iskapiram i vidim i mnogo dobro cenim. Stvarno, ja ne pričam kao da sam ja neki šmekir, ali upoznao sam dosta. Ne da sam bio s mnogo devojaka, ali sam upoznao jednostavno kroz društvo, kroz sve i onda znam da procenim. Jednostavno, Teodora, ja znam kako ona deluje i kako je ona i da kažem, izražava tu svoju seksibilnost i atraktivnost i sve, to jednostavno možda deluje drugačije, ali ja verujem i ja Anđelo, znam. drvo je mislilo, da li neko može da promeni vašu budućnost? A, ja sam I mislio da li nešto. neko može da utiče upravo na to? Neko ili nečije mišljenje? Što, hoćeš da mi dovedeš porodicu ovde da popričam sa njima? Pa da vidim. Ne znam, ja mislim da ne može.